Mučiti se sa farbom ni za mene. Ovoj ogradi očigledno nedostaje zelene boje. Sad ću osjetiti moć mog podrigivanja. Da, tako je bolje. Ups, dama je još ovdje. Kako nekulturno? Nisam o takvom komšiji sanjala. Okej, vrijeme je da se zabavim i da ukrasim svoju novu kuću. Onda će mi se sigurno podići raspoloženje. Evo moje palete. Vrijeme je da dodam boje i počet ću od roze. Zatim ću dodati malo plave i žute. O, da, odlično mi ide. Oduševljena sam. A šta to radi moj komšija i zašto se popeo na krov? Ne boj se, lepotice, neću pasti. Samo ću učiniti moj krov tajanstvenim. Savršeno. Jo, komšije se ne biraju, šta ću? O, tačno, moram i ja srediti krov. U tome će mi pomoći moj konopac. Ja! Da, mislim da će ovaj oblak odlično izgledati na krovu. Kako je to uradila? Izgleda da sam iščupao svoju kosu. I to je dobra ideja. Da, sada moja kuća izgleda još zlokobnije. Ups, ogladnio sam od tog posla. Gdje je moj ručak? Obožavam bubašvabe. Stani! Nemoj jesti bubašvabu. Ne bojte se, neću vas povrediti. Imam drugi slatkiš za vas. Izvolite. Šta je to? Uaj, kako gadno. Ne podnosim slatko. Jeste li dobro? Bežite, slobodni ste. Wow, tačno! Moje kući nedostaju krila i velika lizalica u obliku srca. Štete što ih Beetlejuice ne voli. Tako su slatke. Jao, kakva grozna komšinica. Kako može da ukrašava kuću anđelskim krilima? Najbolje ukrasu ovi ogromni rogovi. Da, to je prava atmosfera. Sa ovim prozorima nešto nije u redu. Da, ovako je mnogo bolje. Predstavljam vam moju novu lepu kućicu. Dođite u posjetu, ako smete. Jel da, kućice? Shvatila si o čemu sam. Pošto su tvoji prozori moje oči, onda vreme je da napravim vrata u obliku usta. To će biti baš moćno. Stara vrata izbacujem, a sada stavljam gornju vilicu i donju. A također ću nabaviti kućnog ljubimca. Smesti se, prijatelju. To je velika hobotnica. Poješće me. Svaka mi čast, Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Ćao, komšinice. Upoznaj mog prijatelja. Hej! Uplašio si me, Beetlejuice? Zašto tako boli? To je dobra ideja. Vreme je da ukrasim svoje dvorište. Da, izgleda super. Ali to nije sve. Zatim ću napraviti lepu stazu. Pogledajte. Uđite, dragi gosti. U
mom dvorištu će biti najlepše roze biljke. Svaki dan će radovati mene i moje goste. O, da, lepota. Jao, za malo da zaboravim na stazu. Učinit ću je mekanom da bih mogla hodati bosa po njoj. Odvratno. Dakle, vreme da sredim kuću iznutra. To neće biti lako. Ima puno posla ovde. U ovaj ćošak ću staviti sto. A na njemu će biti ove divne lampice. A tu će biti ormar u obliku groba. O, da. To izgleda divno. A evo moje omiljene bundeve. Nikako ne može bez nje. O, ideja. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. I posljednji dodir. Da. Sad je sve savršeno. O ne, samo ne to. Jao, kako mekani tepih. A veoma je zgodno sedeti na njemu. A zidove ću ukrasiti roze oblacima od šećerne vune. Nedostaje samo slatkog roze stočića i vaze sa cvećem. Ćao. Beetlejuice, šta si uradio? Hej, ti! Cveće uvenulo zbog tebe. Jadne ruže. Dobro je što imam roza medu. Izgledat će odlično ovde. A ako gladnim, poješću žvaku iz aparata. O ne, opet ovaj dosadni komšija. Nije lepo dolaziti bez poziva. Eto ti, marš odavde. To je bilo neočekivano. Barbiko. Tako je. Neka svi znaju da ovdje živi Barbika i vlada ljubav. Divno. Kakva neprijatna komšinica. Šta? Sam si takav? Okej. Hajde da se pomirimo. Ipak smo komšije. Dobro, hajde. Pozivam te na ručak. Prihvatam tvoj poziv. Moram priznati, to je baš lepo. Hoćeš žele bombone? A ti trulu jabuku? Hvala. Svidet će ti se, probaj. A za sebe ne znam. Ove bombone su baš slatke. Fuj, odvratno. Jao, kakav dan. Dobro, što mogu popiti čaj? Slažem se, čaj je super. Hajde da počnemo sa ukrašavanjem. Prvo da vidimo šta ste dobile. Enid ima super šarene slatkiše, a Wednesday ima strašne slatkiše. Enid želi da počne prva. Hajde, kreni. Hoću da počnem sa Skittles. Toliko je lep. Obožavam te šarene bombone. Prelepo. Ne mogu prestati da jedem ove bombone. Enid, treba da ukrasiš tortu njima. Upravo si, Wednesday. Dobro, ukrasit ću prvi sprat torte. Hoću da ga u potpunosti prekrijem Skittles bombonama. To nije tako brzo kao što sam mislila. Samo jedan sprat. Šta da radim? Već sam se umorila. Dobila sam ideju. Mogu da uradim ovako. Enid, šta si uradila? Jao, Enid, razljutila si Wednesday. To baš nije trebalo. Ali sprat je potpuno prekriven Skittles bombonama za samo sekund. Dobro, sada da vidimo šta je smislila Wednesday. Za početak ću uzeti pucketave bombone. Dobro, što su crne boje? Kako pucaju. Dakle, sipat ću ih na prvi sprat.
Odlično. Sada uzimam najkiseliji bombone na svetu. Evo ih, Toxic Waste. Ali šta da radim sa njima? Osmislila sam. Uzet ću kotao. Otvaram teglu sa bombonama. Enid, zažalit ćeš zbog toga. Bacim jednu bombonu. Previše kiselo. Lice mi je utrnulo. Upozoravala sam te. Dobro, sipam bombone u kotao. Vadim ruku kostura i mešam sve. Odlično, napitak je spreman. Preliću tortu. O da. Fantastična zelena boja. Pogledajte kako lepo curi. Prelepo. Wow, kako cool, Wednesday. Jel ti se sviđa? Da, smislila si cool ideju. Svaka čast. Enid, skloni se, smetaš mi. Dakle, sada vadim gumene zmije. Pogledajte koliko su duge. Ne mogu da odolim da ne uplašim Enid. Enid, draga. Hej, pogledaj šta imam. Šta? To je zmija. Skloni je. Uj. Čekaj, Enid, to je samo gumena zmija. Probat ću je. Baš je ukusna. Sviđa mi se. Sad ću da je stavim na svoj deo torte. Da, stavit ću je ovako, odozgo. Odlično, završio sam. Enid, možeš nastaviti. A ja ću jesti svu zmiju. Dobro, ja imam još puno šarenih žvaka. Prvo ću probati jednu. Uzet ću ovu. Kakva lepa roza boja, obožavam. Kako je ukusno, nevjerovatno. Napravit ću balon. Gledajte. Kako je ogroman. Super. Da, bila zabavno. Enid, baš si smešna. Sva si u žvaki. A brzo skini to i počni sa ukrašavanjem torte. Šta si smislila? Wow, Enid je izvukla presu. Šta želiš da uradiš sa njom? Super ideja. Enid je stavila sve šarene žvake u presu. A sada istiska šarene špagete na tortu. To izgleda super. Svaka čast. Dakle, devojke, sa prvim spratom ste se odlično snašle. Svaka na svoj način. Ali šta će biti dalje? Hajde da vidimo. Wow, ovog puta imate još više slatkiša. Enid ima šećernu vunu i gumenog medu. A Wednesday ima oči, marshmallow i sirup. Zanimljivo. Ko želi da počne? Ja! Super! Počet ću sa ovim gumenim medom. Tako je sladak. Dobila sam ideju. Dakle, treba mi činije. Stavit ću med unutra, a zatim izvaditi fen. Ne brini, sve pod kontrolom. Dakle, uključujem fen i usmeravam topao vazduh na medu. Ćao, mali, moram da te istopim. Izvini. Gotovo. Wow, trebalo ti je samo nekoliko sekundi. A meda kao da nije ni postojala. Sada Enid može da napravi gumene slatkiše bilo kog oblika. Odlučila je da napravi slatka srca. To je preslatko, ali Wednesday nije oduševljena. Ja imam marshmallow. Počet ću sa njim. Dakle, otvaram. I prebacujem u duboku činiju. Sipat ću sve do kraja. Odlično. A sad mi treba vatra. Šta? Enid, ne boj se toliko. Samo ću istopiti marshmallow. Ti ćeš ostati čitava, ali ne obećavam. Gotovo. Ovo je zabavnije i brže nego fenu. Super. I šta planiraš da radiš, tati? Odlučila si da umažeš ruke u marshmallowu? Ali zašto? To izgleda kao prava paučina. Wow, odlična ideja, Wednesday. Može se stvarno napraviti super ukras od tečnog marshmallowa. Čak se je Enid svidelo. Dok Wednesday pokušava da se opere od marshmallowa, hajde da vidimo šta je smislila Enid. A već su mi gotova moja gumena srca. Pogledajte kako su slatka. Baš su lepa. Sad ću ukrasiti tortu njima. Stavit ću na drugi sprat.
mi se. A šta sad? O, gumene oči. To mi se sviđa. Izvadit ću par komada iz tegle. Čekajte. Imam ideju za strašnu šalu. Jau, moje oko! Šta se desilo, Wednesday? O ne! Kakav užas! Je li to tvoj oko? Skloni to! Ma ne, Enid, to nije njeno oko. Samo te zavitlavala. To je bila šala. Nastavit ću. Izgnječila sam oko. A sad ću ga zalepiti na tortu. Tako je. Uradit ću to sa svim očima. Super. Ostalo je samo da sve prelim sirupom od jagoda. Izgleda kao sveža krv. To mi se sviđa. O, da. Ko ovde viče? Enid, skloni se. Izvini, ali tvoj ukras me plaše. A šta ja da radim? O, tačno! Imam još šećernu vunu. Treba da napravim lepa figurica od nje. Pogledajte, napravila sam slatke oblake. Super! Moram da ih obojim u različite boje. O, prelepo! Treba mi još više vune. Odlično! O, tačno! Pozvaću svog druga. Hej, zdravo! A donesi mi slatkiše? Šta ti treba, Enid? Donao sam sve najbolje. O, u tom slučaju treba mi... šta da izaberem? Jo, tačno! Uzet ću ovo. Hvala, evo ti. Vidimo se, ćao! Super, sad imam žute konfete, a mogu ih sipati na svoju tortu. O, super, to je baš ono što mi trebalo. Prelepo. Da? Ostao je posljednji sprat. Imate još više super slatkiša. Ko želi da počne? Hajde, Enid. Čekajte, ipak je Wednesday prva ovog puta. Tako je. Hoću da počnem sa Oreo kolačima. Obožavam ih. Dakle, podelit ću svaki kolač na pola. Zatim mi treba skalpel. Skinut ću sa fil. O da, tako je. I stavljam ga u posebnu činiju. Gotovo. A sada... Hej, Enid, prestani da me gledaš tako. Ometaš me. Wednesday, šta ćeš sada raditi sa filom od Oreo keksa? Imaš li ideju? Wow, Wednesday izvukla kalup u obliku lobanja. Stavlja fil unutra. Enid, a šta si ti smislila? Potpuno sam zaboravila. Zagledala sam se u Wednesday. Šta da radim? Tačno, počet ću sa šarenim mrvicama. Prebacum u duboku činiju. A sada treba dobro polizati ruke i umočiti ih u mrvice. Eto, pogledajte, sada imam šarene dlanove. Prekrivam ceo sloj šarenim mrvicama. O, da, ispalo ekstra. Wow, to je baš zanimljivo. Super. A šta će biti dalje? Enid, šta ćete kaciga? Oho, neverovatno. To su mali Lego ljudi građevinci. Kako je to cool. Enid je odlučila da bude šef. A Lego građevinci su ukrasili tortu mesto nje. Ispalo je sjajno. Da li je ovo pošteno? Hvala, ljudi. Baš ste mi pomogli. Sve spremno. Eto. O, imam još poki štapići. Ali štapić je predugačak za moju tortu. Eto, a sad je super. Poređat ću ih ovako, kao ogradu. O, preslatko. Baš mi se sviđa moja torta. Divna je. Ajoj, strašno. Moje lobanje su se već stegle. Ukrasit ću tortu njima. O da, odlično. Hej, Enid, nemoj ni da misliš da jedeš tortu bez mene. Sad čekaj da završim. Dakle, sada uzimam popit. Uzet ću šarene konfete. Otvorit ću ih. I sipati sve unutra. Da, tako je. Toliko će biti dovoljno. Posle mi treba Nutella. Crna, naravno. Ona je najukusnija. Sipat ću je preko konfeta. Ovako. O da, divno. A kako da zamrznem sve ovo? Ideja.
Mentos će mi pomoći. Evo ga. I kako će to pomoći, Wednesday? Oho, ona je pojela celo pakovanje? Tako još niko nije radio. Wow, ima ledeni dah od ovih bombona. Kako cool. Sada ovim čokoladnim popitima može ukrasiti tortu. Ispalo je sjajno. Wow, svaka čast, Wednesday. Da, i meni se sviđa. Završile smo tortu, drago mi je. Da, ispalo je super. Hajde sad da probamo. Baš sam gladna. Wednesday, jesi spremna? Super! Počinjemo sa prvim slojem. Wow, to je prelepo. Divno, jako mi se sviđa. O, imala sam žvaku na vrhu, znači mogu napraviti balon. Gledajte, prelep je. Wow, sad je sve oko mene šareno. Jao, skloni tu šarenu gadost od mene. Kladim se da je moja torta mnogo ukusnija. Sad ću je probati. Kako kiselo. Ali sviđa mi se. O, da. Jao. Devojke, odlično ste se potrudile. Jao, šta se dešava sa Wednesday? Ja ne znam šta da radim. O, ideja. A mogu joj staviti kantu na glavu? Hvala, Enid. Stvarno si me spasila. Sve je to posljedica pucketavih bombona. Vreme je da probamo drugi sprat. To mi je omiljeni. Wow, tu su žele oči. Obožavam ih. Sad ću probati. O, da. To je prelepo. Poješću sve do kraja. O, kako lepo srce. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. Devojke, hoćete li same pojesti celu tortu? Ali tako je velika. Wow, torta ne staje pred očima. Eto, ostao je posljednji komad. Ups, devojke, kako ste? Odlično, prvo hoću kolači. Jednostavno, spremit ću ih, dušo. Ništa ne obećavam, ali pokušat ću. Šta da radim sa ovim? Čemu služi ovaj krug? Ali oklagiju znam da koristim. Dušo, šta ti je loše uradilo testo? Vidi kako treba. Lagano i polako, bez žurbe. Zatim treba iseći krugove i staviti u tepsiju. Hajde, idite u rernu, budući kolačići. Ništa mi ne ide. Imam ideju. Kolači se okrugluju, zar ne? Dakle, mogu samo iseći krug iz testa i ne komplikovati stvari. A najvažniji sastojak su bombone Skittles. I ja bih rado probala takvi kolači. Nije loše, dušo. A šta je sa mojim kolačima? Pa da, kao i uvek, savršene su. Nemam komentara. Moji kolači su pravo umetničko delo. Odmah se vidi da ih je pravio profesionalac. Pogledajte kakvu divnu kuću od medenjaka sam napravila. Usput, hvala na ideji. Krov ću ukrasiti Skittles bombonama. Posljednji korak, šećer u prahu. I kao da je na moju kućicu pao sneg. Ne mogu da verujem. Dušo, tvoji kolači. Jao, ovo liči na mali požar. Moram hitno izvaditi kolači. Nadam se da ih još mogu spasiti. O ne, izgleda da se ovdje više ništa ne može učiniti. Da li su to kolači? Nisam sigurna da se to može jesti. Šta imam ovdje? Wow, to je kuća od medenjaka. Tako lepa i tako ukusna. Oduševljena sam. Ova kućica je pobedila. Nije moglo biti drugačije. Ja sam profesionalac. A sad želim hamburger. Požurite. Okay. To nije teško za mene. Mada, možda i jeste. Je li to mleveno meso? Fuj, odvratno. Znam. Umjesto ovog gadnog mlevenog mesa mogu koristiti čokoladni namaz. Odlično mi ide. Svaka mi čast. A kako su ostali? Takve mirisne lepinjice. Ali moram ih ispržiti malo. Treba da dobiju rumenu koru.
Ma šta vi znate o rumene kori, bako? 1, 2 i hamburger je skoro gotov. Nije loša, ali najvažnija stvar u hamburgeru je sočna pljeskavica. Pozajmit ću mleveno meso, hvala. A sad treba staviti buduću pljeskavicu u tiganj i malo sačekati. Mamice, draga, šta si izmislila? Smiri se, bako, sve mi je pod kontrolom. Odlučila sam da ispečem marshmallow i da ga stavim u hamburger. A sad idu žele bombone. Gornju lepinju treba jače stisnuti i to je to. To je ceo recept. Kako vam se sviđa? Ne razumem zašto se takmičite kad ću svakako i ja pobediti. Samo pogledajte ove pljeskavice. Dodat ću još slanine. Mesa ne može biti previše. A sad ostaje samo da rasporedim povrće i sir po slojevima. Složite se da jedan sloj je baš dosadan. Ali ako napravite više slojeva, to će biti zanimljivo. Ma ja sam najbolja ovdje. Svaka mi čast. Pa ne planiram da izgubim. Stavljam sve sa stojke. A sad sosove. Ne treba ih štediti. Sipat ću što više. Jao, kakav divan hamburger. Još malo i dobit ću zlatnu koricu. Jao, dušo, nešto mi nije dobro. Ma daj, bako, vidi kako mi je dobro ispalo. Gledaj. Wow, kakva veličina. Prvo želim da probam troskratni hamburger. Baš je sočan, neverovatno. Sad ti, druže. Jao, sve se raspalo. Pa dobro, imam još jedan hamburger. Izgleda veoma lepo. Sad ću da probam. O, bombone i Nutella. Super. Ali kuvarski hamburger pobeđuje. Čestitam. Znate šta? To nije fair. Odlično vam ide. Hajde da nastavimo. Želim nuggetse. To je lako. Bako, probudi se. Vidi, Jennifer je naručila nuggetse. Jao, naravno. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. O, bako, hoćeš li mi dati malo ulja? Hvala. Čudno, zašto se ne lije? Verovatno treba jače potresti. Hajde. Ups. To nisam planirala. Ma, ko tako radi? U redu, nema veze. Bitno je da bude ukusno. A da bi uvek bilo ukusno, ja kuvam s ljubavlju. Piletinu treba ispohovati. Prvo treba umutiti jaja. Umočiti meso u njega. A zatim umočiti u krušne mrvice. Odlično. Sad se može pržiti. Baš mi dobro ide. Kakav miris. Hoćeš da probaš, kuvare? Kako da ne? Imam važnije posla. Moje nuggetse će biti najbolje. Izgledaju kao komadi zlata. I naravno, serviranje je također umetnost. Mora biti spektakularno. Znam, kad vas mrzi da kuvate, možete uzeti već gotovu hranu. Umotat ću nuggetse u sir, a zatim ću napraviti najukusnije pohovanje od Cheetosa. Samo treba izmrviti sadržaj ovog pakovanja. Draga, pazi, ne tako jako. Jo, izgleda da je uspjelo. Da vidimo. Da, odlično. Sad umačem meso u Cheetos i stavljam u tiganj. Već osjećam taj nevjerovatan ukus. Čak mi je žao da dam to Jennifer. Skoro sam zaboravila. Treba mi kečap. Sad je savršeno. O Bože, kako cool izgleda. Jel su to zlatne nuggetse? Ukus je najobičniji. Ok, probat ću sljedeće. Da, ovi mi se mnogo više dopadaju. Ali ima još jedna porcija. Crvene, super. Tu je i sir. To
To je definitivno pobednik. To, pobedila sam. Jeste čuli, a? Pobeda. A da li ćete moći da spremite picu? Hoću picu? Nema problema. I ja bih rado pojela picu sad. A, pizza. Da, to mogu. Ovdje potrebna paradajz pasta. Sipam kap na testo i mažem kašikom. A sada ide sir i naravno kobasica. Žao mi je da vas ometam, ali... Gledajte, ja sam kuvar. Leteće testo. Jel, nije poletelo? Ne brini, dušo. Evo, uzmi još jedno pače. Hvala, bako. Znam, ne treba mi ta dosadna paradajz pasta. Uzet ću topljeni marshmallow. Stavit ću veliku kašiku. Tako je. A sad ću dodati moj omiljeni Skittles. Nikad neće škoditi. Sa njima je sve lepše i ukusnije. Eto, skoro sam završila. Jao, odmah se vidi da nemate pojma. Moja pizza će biti najzdravija. Nikakvog belog testa, to je dosadno. Obojit ću ga u crno. Vidi šta radi. To je tek početak. A sad ga treba razvaljati. Na testo treba staviti posebnu paradajz pastu. Onda će pizza biti ukusna kao u najboljim italijanskim restoranima. A sad ću narendati malo sira. Dobro. A sad je vreme za škampe. I da im ne bude dosadno, dodat ću njihove prijatelje dagnje. Jelo visoke kuhinje je spremno. Pa, to je to. Ostalo je samo da se ispeče. Pa koliko još? Zaspaću. Jo, je li gotovo? Konačno. Naše pizze su spremne. Belisimo. Tako lepo miriše. Pa, nije loše. Sad ćemo da vidimo. Baš zanimljivo izgleda. Uj, šta je to? Morski plodovi? Fuj, neću ni da probam to. A ovo je već mnogo bolje. Liči na Skittles. Pa, izgled je bolje nego ukus. A ova pizza izgleda potpuno normalno. I miris je baš lep. O, da. Kakav dobar ukus. Da, to je pobednička pizza. Čestitam, bako. To, hvala. Zaslužila sam to. Moja pizza je bila bolja. Opa, društvo. Sad ste dobili nudle. Mike ima najjeftinije nudle. Britney ima žele nudle Haribo. A Jane? Nevjerovatno, to su zlatne nudle sa pravim zlatom. Mike, ozbiljno? Ja sam takve nudle videla samo na smeću. Ja mislim da su baš dobre. Samo što su čvrste. Moj zub. Ojoj, ispao je, kakva šteta. Ali nema veze, svakako ću pojesti ove nudle. Joj, kako boli. Znate šta, prelazimo na plan B. Neću da lomim nudle, nego ću samo da ih skuvam. Napolju je taman kiša. Sad ću skupiti vodu. Odlično. Nije loše, ali treba mi više vode. I sedit ću svoju majicu. Da, tako je. A sada mogu jesti. Njam, njam, njam. Uj. Ma dajte, to je veoma ukusno. Ostalo mi još malo na licu. Ja sam završio, ko je sljedeći? Hoću ja. Ja obožavam žele nudle. Tako da ću ih rado pasti, ali neću jesti štapićima, nego električno viljuškom. Ona će sama namotati nudle i neću morati da se trudim uopšte. Da, savršeno. A sada mogu probati. A šta ako pritisnem ovdje? Mike, šta si uradio? O ne, sve se razletelo po sobi. Izvini, Britney, nisam hteo. Žao mi je. Kakav užas! Ne brini, sve ću skupiti i mogu čak i pojesti. Strašno! Ostala je samo jedna nudla. I ona je bila baš ukusna. Dakle, sad je moj red. Kao što vidim, vaspitana sam ovdje samo ja. Stavit ću salvetu, uzet ću štapiće i mogu probati svoje divne nudle.
To je veoma ukusno. Jao, Jane stalno pravi nešto od sebe. Da? Baš me briga šta vi mislite o meni. Ja sam najbolja. A ovaj ukras mogu staviti na sebe. Sada izgledam još skuplje. Hej, što bacaš sladoled u mene? Sad ću ti se osvetiti. Imam magnet. Tako ti treba. Šta se dešava? Ovo nisam očekivao. O ne! Moja divna kosa! Kakva sramota! Da, sladoled! Ja sam dobio sladoled sa Sunđer Bobom. Super! Ja imam najskuplji sladoled na svetu. A ja imam kornet sa sladoledom. Obožavam ga! Ja ću početi. Da vidimo. Jao. On izgleda sasvim drugačije nego što je nacrtano na pakovanju. Ali to nije problem. Bitan je ukus. A moj sladoled je baš ukusan. O da. Ukusno, ali malo. Britney, hoćeš mi dati svoj sladoled? Što? Nemoj ni misliti. Ovaj sladoled je samo za mene. Obezbeđenje? Halo? Neko pokušava da mi ukrade sladoled? Gospođice, ja sam ovdje. Pođite sa mnom. Ali ja želim da poližem sladoled. Konačno mogu uživati u sladoledu na miru? Kakva si cicija, pustite me! O, da, prelepo. Dobro, neću više. Poverovao si! Ne, pustite me! Samo ću da lisnem jednom. Samo jednom. Izvini, Mike, ali ja sam već sve pojela. Možete da idete? Hvala. Baš ste bezobrazni. Naljutio sam se na vas, ne diraj me. Jeste li završili? Onda je sad moj red. Moj sladoled se mora jesti samo kašikom od zlata. O da, izgleda posebno ukusno. Priznajem da ništa ukusnije u životu nisam jela. Mada koga ja lažem? Takav sladoled jedem svaki dan na svoj jahti. O da. Mogu probati sladoled, Jane. Mike, jesi li normalan? Ne diraj moj sladoled svojim prljavim rukama. Jao! O ne! U stvari, o da! To je veoma ukusno. Konačno sam ga probao. Ljudi, povraća mi se. Kakav je ovo užas. Neću da jedem to, nema šanse. Kako slatku tortu sam dobila. Jedva čekam da je probam. Britney, vidi moju tortu. Izgleda da je ona jako skupa. Ova torta je za mene. Što bi, to je moja torta. A tvoja torta ispred tebe. Hajde, jedi je. Kako ste bezobrazni. Ali šta da se radi? Moram je probati. Kakav užas, ne, ja ne mogu. Čekajte, pa ja imam svog butlera. Butleru, dođi. Ovo moraš pojesti. Šta ti nije jasno? Ovo moraš staviti u usta. Jel ti jasno? Shvatio sam. Sad ću sve uraditi. Nikad nisam vidio da gospođica Jane tako nešto jede. Dobro, otvorite usta. Kakav užas. Šta si uradio, glupane? Beži odavde. A vi prestanite da se smete. Britney, sad ti. Okej, vrlo rado ću probati svoju tortu. Odseći ću sebi komad. Ona je čak i unutra roze. Prelepo. A ukus je još bolji. Neverovatno. Blago njoj. Želim da pojedem još komad. Ova torta se bukvalno topi ustima. Zadovoljna sam. Britney, požuri. Maj, nemoj mi smetati da uživam. Neću nigde da žurim. Jedva čekam da probam svoju tortu. Pa šta da ti radim? Sad čekaš malo? Gotovo. Ne mogu više da čekam. Jedi. Hej, Mike! Pokvario si mi šminku. Gotovo, sad je moj red. Konačno mogu da probam nešto skupo. To je zaista ukusno. Predobro. Znate šta? Ješću ovu tortu rukama, baš me briga. Pravo zadovoljstvo. Mike, to
nekulturno i prestani da bacaš tort u nas. O, ja sam već preo. A imam još ceo sprat. A! Juj! Mike je tako smotan. Baš tako. Melisa, pogledaj šta je spod tvog poglopca. Ti ćeš biti prva. Kao i obično. O, crvena paprika, kakav užas. To će biti jako ljuto. A šta je kod tebe? Hajde da proverimo. O, pa ja isto imam crvenu papriku. A Jill, ti ćeš prva probati. Šta? Ne, ti ćeš. Ne ti. Ti. Hajde da odlučimo sve pošteno. Papir, kamen, makaze. Ko izgubi, taj će jesti prvi. Nerešeno. Pa šta je to? A Jill, hajde onda zajedno da probamo. Istovremeno. Srećno. Kakav je ukus? Čekaj, to je predobro. Kod mene čokoladna paprika, a Jill, kod tebe? Ne! Kod mene nije čokolada. Sve mi gori unutra. Jill, šta si uradila? Moja frizura je šminka i čokolada se istopila. A kako to? Izvini, Melisa, hoćeš da probaš papriku? Ne želim. Ali šta raditi s ovom čokoladom? O, mogu da je poližem? To je ukusno. Ups, izvinjavam se, to je posle paprike. Popravila sam šminku i opet sam lepa. Jill, pridrži. Sad ću da vidim šta je unutra. O, to je zlatna cipela. Imam puno takvih u garderobi. Dobro, da vidimo šta je kod mene. O, i kod mene je zlatna cipela. Ona izgleda jako lepo. Vidi, Melisa. Ali čija je čokoladna? Treba saznati. Pogledat ću bliže. O, kod mene je čokolada. Super. Baš ukusno. A Jill, to je jako dobro. Najlepše što sam ikad jela. Eto, pojela sam celu cipelu. O, blago tebi. Je li kod mene čokolada? Sad ću da probam. U stvari ne. Ne liči na jestivu. Dobro, sad ću je staviti na nogu. Navući ću je. Padam! Ojuj. Jill, jesi živa? Nije li sve u redu? Što je s tobom? Tako si lepa, Jill? Da, ja ličim na princezu. Kako super. Jel da, Melisa? O, princezo, tražio sam te ceo život. Ćao, princ, zovem se Melisa. A vi mene zanimate. Moje srce pripada princezi Jess. Hoćeš se udati za mene? O, kako si lep. Da, pristajem. O, ne. Vreme. O, ne. O, sve se pretvorilo u bondevu. Možda će me princ i tako zavoleti. Ne, takva princeza mi ne treba. Ni ti isto ne odgovaraš. Idem dalje da tražim ljubav svog života. Melisa, dok ti pričaš, mogu li da skinem svoj poklopac? Super, hvala. Ajde da vidimo. O, pa to je šminka. Super, sad ću se našminkati. Što? Čekajte, šta je kod mene? I kod mene šminka? Ali da li je prava ili od čokolade? Sad ću proveriti. A Jill, hoće da budem prva? Odlično. Namazat ću usne. O, Jill, moja šminka je prava. A znači tvoje je jestiva. Možeš da jedeš. O, vrlo rado. Tako zanimljivo. Probat ću prvo karmin. Odvratno. Prevarila si me. Kod mene je prava šminka, a kod tebe čokolada. Ajde, jedi svoju šminku. To je bilo smešno. Rado ću pojesti svu svoju šminku. Wow, paleta je tako ukusna. Sviđa mi se. Divno. Došla mi ideja za prank. Sad ćete sve razumeti. Sačekajte. Što je to tamo crta, Jill? Hej, ajde, pokaži šta je tamo. Čudovište! Plašim se. Znala sam da će se uplašiti. Sad je sva čokolada moja. O, da, ovo je najbolja šala ikad. Svaka mi čast. Stani, ja ću prva pogledati. O, dugme YouTube. Da li znate šta raditi sa njim?
Sad ću vam pokazati. Pritisnite dugme za prati i zvonce. Ostanite sa nama. Melisa, probaj da staviš dugme ispod poklopca. Sigurno ćeš dobiti nešto. Hajde. Upravo si. Sad ću da probam. Da vidimo. To je buba švaba. Plašim se insekta. A moram zvati svog dečka. Dođi brže. Šta se desilo, draga? Jimmy, tu je buba švaba. Spasi me. Jesi poludela i ja se plašim. Nemoj me zvati više. Ajoj, kakvi su to dečaci. Ja ću sve da sredim. Melisa, moraš je probati. Izvoli. Što? Buba švaba? Čokolada, super. A ti odlazi odavde? Jill, a šta je kod tebe? Sad ću da vidim. Živa buba švaba, tako je slatka. Zvaću te Kasper. Ne mogu da verujem. To je odvratno. Šta je, to su mi najbolji prijatelji. Imam puno buba švaba kući. Znam, sad ću napraviti kuću za mog Kaspera. Napravit ću je od kartona. Eto, pogledajte. Zar to nije preslatko? Melisa, šta misliš? Dobro, znam da ne voliš mog druga. Nema veze. Ćao, Kasper. Napravila sam kuću za tebe. Dođi. Nadam se da ćeš uživati. Ona nije normalna. Ne mogu da verujem. Nemoj da čačkaš nos. Da vidimo šta je ispod poklopca. Riba. Sirova. Ne volim to. Ajde da vidimo šta je kod mene. Isto riba. Ali ko je dobio čokoladnu? Moja ima lep riblji miris. To je divno. Taman sam ogladnila. Sad ću zvati moju baku. Ona sigurno zna kako spremiti najlepšu ribu. Ćao, bako. Ćao, draga. Je li to riba? Odlično. Sad ću je spremiti za tebe. Sad čekaj malo, dušo. Hvala, bako. Melisa, hoćeš da probaš? Čekaj. To nije Melisa. To je kartonska kopija. To nije u redu. Melisa, ne možeš da odeš. Hajde, izlazi odavde. Odmah. Ipak me našla. Jill, ali neću da jedem ribu, ne podnosim je. Užasno je. Dobro, sad ću ukrasiti zlatom. Tako će barem postati lepa. Ne mogu da jedem ružnu hranu. To je druga stvar. Izgleda mnogo bolje. Dobro, sad ću probati. Izgleda sumnjivo. Ali šta da se radi? Čekajte! Pa to nije riba, to je čokolada! Neverovatno! Jill, pogledaj, to je čokolada! Zašto sam se plašila? Došla je baka i donela mi večeru. Jao, bako, najbolja si, volim te. Hvala puno. Nema na čemu, duša. Sad ću je probati, jedva čekam. To zaista izgleda dobro. Da, znam. Sad ću je probati. Treba mi nož i viljuška. Odseći ću pače i probati ga. Da, najbolji ukus na svijetu. Baka sprema najbolju ribu. Neću jesti viljuškom, poješću sve rukama. Baš me briga. Jill tako lepo jede. Hoću ja? Jill, hoćeš mi dati? Ne, nemoj ni da me gledaš. Dobro, shvatila sam. Postala si divlja. Melisa, hoćeš opet da budeš prva? Hajde, skidaj poklopac. Hvala, sad ću. Što? Papira, olovke? I šta da radim sa tim? Jill, objasni mi. Melisa, šta ti je? Olovkama crtaju, šta ti nije jasno? Stvarno? Okej, sad ću da probam. Napisat ću naziv svog omiljenog kanala. A sad ću probati. To nije čokolada. To je pravi papir. Odvratno. Šta mi se smiješ? Pogledaj šta je kod tebe. Sigurna sam da sam dobila čokoladu. Da, znala sam, blago meni. Rano se raduješ. Pa rekao da je to čokolada, probaj. Dobro, sad ćeš vidjeti. Da, ja sam rekla, to je zaista čokolada, super. Baš mi se sviđa.
A kakav je papir? Sad ću probati. Divno. Blago meni. Zašto ona stalno ima sreće? To nije fair. Hoću i ja da jedem. Imam ideju. Sad ću nacrtati sebi nešto ukusno. Naprimjer, kolač. Šta? Pretvorio se u pravi? Neverovatno. Jill, imam čarobne lovke. Pogledaj. Neverovatno. Kolač je divan. Prava magija. Ozbiljno? Da i ja da probam. Pa ne, to je samo moje. A sad ću nacrtati još jedan kolač. Da vidimo. I op! Uspelo je! Ispao je čak i bolje od prethodnog. Probat ću. Divno. Melisa, daj meni, molim te. Ti možeš sam. Vaša karta. Odlično. Šta je to? Ne smete ući u avion sa životinjama. O ne, ne mogu ostaviti svog zeca. Imam ideju. Sakriću ga ispod šešira, niko neće vidjeti. To je super ideja, zar ne? Dajte ovamo vaša psa. Sad čekat će vas ovdje sljedeći. Evo, izvolite. Ne kršim ništa. Sve u redu, ali moram provjeriti da li nemate neku životinju kod sebe. Skener ne može prevariti, da vidimo. Zec, ne smete ići sa njim. Ne uzimajte ga, molim vas. Ne brinite, ništa mu neće biti. Možete ići. Kakva šteta. Sad ću plakati. Smislila sam nešto. Ćao. Ko je ispod vašeg šešira? Nemam ništa, u stvari ako dodam malo magije, pojavit će se karta i pasoš. Wow, kako ste to uradili? Ko se još krije tamo? Nema nikog. U redu, prođite. Baš vam hvala. Kakav dobar trik. Molim vas, uđite u avion. Joj, kako je čudan. O, čao, imam iznenađenje za tebe. Šta je tamo? Izgleda da si zaboravila svog prijatelja na ulazu. Evo ga. Wow, ne mogu da verujem. Kako je to moguće? Hvala puno. Nema na čemu. Vaša karta. Možete ući u avion. Gdje ćete vi? Ćao, i kod mene sve u redu. Stanite, imam nešto za vašu bebu. Šta? Pas umjesto deteta? Kako to? Izvinite. Nećete nigdje leteti? Kako kažete? Šta sve neće smisliti? A zvečku ću ostaviti sebi. Evo karte. Da, sve super. Čekajte. Nema životinja, dakle možete proći. Hvala puno. Stani. Imate zamorca u rancu. Ne može tako. Ulaz sa životinjama je zabranjen. Jel vam jasno? Izađite iz reda odmah. Jao, prokletstvo. Šta? Ne smem proći sa životinjama? Ali ja imam žabu. Baš tako je sakrijem u knjigu. Odlična misao. Dobro je što sam ponela nož sa sobom. Sad ću seći mjesto za svog prijatelja i letećemo zajedno. Eto. Hej, pazi malo. Ups, izvinite, slučajno sam. Ćao, žabice. Kako ti se sviđa moja ideja? Budi tiha, da te ne bi našli. Ćao, evo moje karte. Lepo, ali moram vas svakako provjeriti. Jao, tačno. Da, sve u redu. Možete ući u avion. Srećan let. Ups, to niko nije vidio. Ćao, dobrodošli. Super, moj plan je uspeo. Jel? Jel sve u redu? Da, naravno. Awesome! I moja
Žaba je također dobro. Možeš izaći, druže. Svaka nam čast. Šta je to? Žaba u avionu? Skinite sa mene. Eto, uzmite kartu. Kako si, dragi moj? Izvolite. Šta, imate papagaje? Ne smete leteti sa njim. Biće ovdje dok se ne vratite. Kako to? Prokletstvo. Jesi čuo? Zabranjen je ulaz sa životinjama. Šta da radimo sa našim kameleonom? O, ideja. Šta? Pa dobro. Izvolite. Hvala, mogu li proći? Naravno, sve najbolje. Sakrićemo ga ispod čebeta, tako je. Zdravo. Pustite nas. Moj brat je polomio nogu, ne može da hoda. Moje saučešće. Mogu li pogledati vaše karte? Jao, da, tačno, potpuno sam zaboravila. Trenutak, samo da ih nađem. Evo. Joj, kako me golica. Šta mu je? Mislim da neću izdržati. Ne mogu. Ej, smiri se. Gleda nas. U čemu je stvar? Pokažite mi šta je tamo. Je li to kameleon? Ne smete proći sa njim. Da, naravno, izvinjavam se. Znači, ne zna da hoda. Učinilo vam se, čao. Stanite. Imamo pravilo. Nikakvih životinja u avionu. Ojoj, ali tako sam htjela da ponesem činčilu. Ostavite ovdje, ne sme da leti sa vama. Jao, baš mi je žao. Sad možete proći. Prijatan let. Ali ja neću da letim bez svog najboljeg prijatelja. O, smislila sam nešto. Skinut ću ribarski prsluk. Zavezat ću šešir. A od štapa ću napraviti povodac. Stavit ću naočare za slepe i... To je to. Tačno, popravit ću fotografiju u pasošu da me ne bi prepoznali. Gotovo. Pred vama je slepa devojka i njen pas vodič. Ja sam majstor za maskiranje. Jao, gdje je taj avion? Stanite. Joj, pa ona je slepa. Jadna. Pokažite vašu kartu. Naravno, izvolite. Da vidimo. Pa, valjda liči. Hvala, prođite. Hvala, sad ću. O ne, gdje ćeš? Čekaj. Šta, zar nije slepa? Stani, kome kažem? Ne smeš se tako ponašati. Baš tako. Napustite aerodrom. Jao. Izvolite naše karte. Čekajte da uporedim sliku sa vama. Oho, wow, kakva lepotica. Prelepa je. To je devojka iz mojih snova. Ojoj, stvarno. Ćao, lepotanu. Zdravo. Mogu li da prođem? Da, naravno, trenutak. Hvala. Prijatan let. Wow. Konačno sam u avionu. Poludeti. A šta? Dobro, u avionu sam, dakle mogu izvaditi svoje ljubimce. O Bože, šta je to? Hršci? Kakva prevara. Dobro, što ste sa mnom? Srećan let. Nisam zakasnila. Evo moje karte. Ne, niste. Dobro, a šta je tamo? Žao mi je, ali mače mora ostati ovdje. Takva su pravila. Kakva šteta? O, znam. Držite glavu ravno. Gore, ne, dole. Šta radite? Ja sam poznati slikar i izgledate fantastično. Mogu li da vas slikam? Mene, naravno, samo trenutak. Spreman sam. Super. 3, 2, 1. Idemo. Ojoj, blicu oči.
Aha, dok ne vidi, mogu brzo sakriti mač u torbu od kamere. Ne brini, letet ćemo zajedno, dušo. Super, niko ništa nije primetio. Izvolite, ćao, ćao. Požurite, uskoro polećemo. Stigla sam. Jesi li ovdje, mali? Kakva sreća. Vidi kako je lepo. Ponovo vidim. Šta? A gde je mače? Ne može tako. Stanite. Dobro. Dovešćemo vam magnet.